Ja ne bih mogao da radim u listu koji je provladin, pa sve da mi rođeni brat bude predsjednik vlade, mislim to. A ja kojeg nemaš na sreću? Nema, da, zato sam i rekao da nije. Funkcija novina jeste da upozorava vlast na pogrešne postupke, na ono što vodi u neku vrstu ćorsokaka i to, i da se obraća široj javnosti da bi ukazala na te probleme. Sve sa nadom da u toj vlasti ima neko ko sluša, pa može malo da koriguje ili puno da koriguje svoje ponašanje. Međutim, kod nas su sve vlasti gluve, a ova je najgluvlja, ja mislim, ovo koji sad imamo, što kaže Velja Ilić u besmrtnom onom insertu nekom koga sam negde vidio. Zaližeš se kod tela i samo pričaš, pričaš, pričaš. Hoće da kaže, ne sluša nikog u suštini